Ćao svima, ja sam Miloš Odojković, a vi ste dobrodošli na moj YouTube kanal Coin Fisherman. U ovom klipu pričamo o jednoj jako interesantnoj i praktičnoj strategiji za pravljenje para na berzi. Sve se svodi na to da jednostavno identifikujete šta radi masa, a masa obično radi nešto univerzalno, znači ono što se kaže kuce, ovce, tu i mali mujo, a vi sad trebate da budete onaj mali mujo koji ide kontra od toga, još pravi pare na tome. Znači, otprilike, naročito za nas braću Srbe, ovo je neka olimpijska disciplina, inat u kome smo mi šampioni, znači samo treba da nađemo šta to zapravo ta većina radi na neki što lakši način, ne da idemo da pitamo naravno ponaosob svakog šta i kako, postoji online alat koji nam može pomoći tome. Ako vam je ova taktika zanimljiva, ostanite do kraja klipa, saznajte kako da to sprovedete. Čuli smo za izreku, trend is your friend. Šta bi to značilo onako najprostije rečeno? Kada identifikujete neki zdravi, rastući trend, ne dirajte ga. Učestvujte u tome, budite deo toga, prosto monetizujte to što ste uvidjeli da je nešto zdravo, rastuće i da će cena više vrediti sutra nego danas kada ste vi kupili, prodajte po dobroj ceni. Međutim, šta znači da prosto u nekom momentu možda vi imate neki osjećaj da je to možda sada precenjeno i da je prosto možda veliki hype ili tako nešto, kako sada znate kad će taj trend da se prekine? E sad, tu ima jedan odličan alat i onda samim tim jedna nova izreka, onako u mojoj izvedbi, odnosno Google Trend is your friend. Google Trend, šta je to? To je jedan alat koji vam pokazuje bukvalno neko interesovanje javnosti za određenu temu, kao i nivo tog interesovanja u tom periodu koji vi posmatrate, to može da bude godina dana, 5 godina i tako dalje, mjesec dana, nebitno. I sad, šta bi to u praksi značilo? Obično, kad je neki veliki hype, kad je prosto neko interesovanje mnogo veće nego što je to realna potražnja za tim nečim što pratite u tom trenutku, da li su to akcije, da li je kripto i slično, logično je da će u nekom bliskom trenutku to pasti. Konkretno, na primjeru kriptovaluta smo imali najčistiji taj Google trend, najčistije vidljiv, gdje smo u tih 2-3 hype-a koji smo imali zadnjih 5 godina vidjeli nenormalan skok na Google trendu i nakon toga pad. Naravno, Google Trend je bukvalno predvideo pad, znači nije se desio pad istog momenta, ali vam je ukazao, evo ga, ovo je sad već previše, pre ili kasnije će se desiti. Zašto sada ne bismo vidjeli kako to možemo da primijenimo na aktualnom trenutku i na tržište akcija, kriptovaluta i sl. Kao i u prethodnim klipovima i u ovom videoklipu nastavljamo saradnju sa brokerom Freedom24, koji je sponsor i ovog videa i koji dalje nudi opciju da ukoliko se registrujete putem linka koji ću ostaviti u opisu videa, možete dobiti jednu besplatnu akciju kao i prvi mjesec korištenja gratis. E sad, koliko god bilo onako interesantna pomisao, jel te, da je dovoljno samo terati kontrol svima i praviti pare, da pogledamo kako to zvuči onako sa aspekta teorije, da biste prosto vidjeli da nije da smo sad to mi izmislili i da se tu šalimo baš toliko, znači šalimo se malo naravno, ali generalno pogledajte ovo. Warren Buffett i jedno najpoznatijih njegovih izjava je bila "Be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful." Znači, šta bi to u praksi značilo? To je otprilike ovo o čemu sad mi pričamo. Znači, osjećajte neki strah onda kada su drugi pohlepni i budite pohlepni onda kada su drugi uplašeni. To je neka vrsta ovog, da kažemo, inat načina razmišljanja i direktno se odražava, znači, na ovo sad o čemu pričamo, znači prosto kada je nešto precenjeno, da vodimo računa da ne kupimo baš cenu onako na vrhu, nakon čega će uslediti pad. Imate tu definiciju i detalje na Investopediji, a baš sama definicija ovog kontrarijan načina razmišljanja, znači suprotnog načina razmišljanja, je zapravo investicioni stil u kome investitori zapravo idu protiv te neke preovlađujuće, da kažemo, većini tog nekog glavnog trenutnog trenda u tom momentu, tako što zapravo prodaju kada drugi kupuju i kupuju kada većina drugih zapravo prodaje. Čak mnogi smatraju da zapravo kada tržište ide preterano gore, da se jako često dešava da se zapravo tu dolazi do tog hajpa i do tog pumpanja nekih vesti i da su većina onih koji zapravo to forsiraju i plasiraju su već kupili kad su hteli da kupe i kada se plasiraju negativne vesti su već obično prodali i zapravo samo čekaju novi pad i novi low, što bi rekli, da pokupuju po novoj ceni, da okrenu novi ciklus. Znači, kako sada mi možemo da znamo
kada su već ti neki trendovi došli do promene, e sada idemo do tog čuvenog Google trenda. E ovako, dovoljno je naravno ukucati Google Trends u pretraživaču i kliknuti na ono prvo što će da se pojavi, odnosno Google Trends, i vidjet ćete kako otprilike taj sajt izgleda. Znači, vrlo je intuitivno i prosto. Znači, prosto istražite ono što ostatak sveta pretražuje. Možete da, eto, kao što vidite ovde, pretražujete i po zemljama posebno. Ja sam ovde već stavio po defaultu Srbiju, ali možete, evo recimo, da vidimo šta se to u 2021. recimo najviše tražilo globalno. Uvek možete da vidite i na globalnom nivou i individualno po samim državama. Evo recimo, ovde sam stavio Srbiju, šta je u Srbiji bilo u trendu konkretno što se tiče recimo najpretraživanijih pojmova. Tu ćete možda malo da se razočarate kad vidite šta naši sugrađani i sunarodnici najviše traže. Evo recimo, ajde vidimo top 10 stvari. Nove mere, naravno, korona drama, prijava za 30 evra, jel te šta drugo. I tu otprilike, kao što vidite, staje naše interesovanje za oblast finansija. Znači, 30 evra prošle godine u Google Trendsu je bilo prijava za 100 evra, 100 evra, kako kucati, stoje i tako dalje. Znači, naravno, ljudi koji su preminuli od korone, neke sportske aktivnosti, neke serije, i to je otprilike to šta nas interesuje generalno. E sad, ako hoćete da vidite šta je u svetu, negde na globalnom nivou, atraktivno, tu se već naravno stvari menjaju. Što se tiče ove godine, eto, što se tiče samih pretraga, ajde da se na to fokusiramo, generalno, kao što vidite, u svetu isto neka slična priča. Znači, tu su sportska zbivanja i, ajde kažemo, Squid Game kao serija, nije, da kažemo, nešto preterano interesantno, ali što se tiče vesti, tu već vidimo jako interesantnu promenu. U ovih 10 vesti imamo na 10. mjestu cena Ethereuma kao druge najveće kriptovalute. Znači, ljudi su generalno u svijetu bili ove godine toliko zainteresovani za zaradu, znači, na berzanskim tržištima, generalno u ovom slučaju kripto tržištu, da su pratili konkretno ovaj coin najviše. Ako imamo top 10 pretraživanih termina na svijetu u godini korone, pandemije i milijardu drugih planetarnih događaja, samim tim možete zamisliti koliko su zapravo ljudi generalno pretraživali kripto tržište i samim tim naravno i neke druge kojine. Imamo u top 10 stimulus check, stvar opet vezana za financije, to je oblik pomoći koju je američka vlada davala svojim sugrađanima, samim tim su ljudi naravno bili zainteresovani. Ovo je neka njihova verzija kako dobiti 30 evra i slično, samo što je kod njih to bilo od 600 do 1400 dolara, zavisi od čeka do čeka. Zatim imamo GME i AMC stock, znači akcije, dve akcije u top 10 koje su bile na planeti izuzetno ishajpovane, prosto ogromni skokovi akcija ovih kompanija koje su napravile lom na berzama. Znači, ovdje sad već govorimo o klasičnim akcijama, nije kripto, i imamo još jedan coin, a to je Dogecoin. Znači, maltene pola vesti su bile vezane za financije i trgovinu na svetskim financijskim tržištima, a vidite da u Srbiji to nije ni blizu. Tako da tu vidimo sad neke globalne razlike. E sad, samim tim, s obzirom da mi trgujemo, jel te, na svetskom finansijskom tržištu, da li smo im fizički locirani u Srbiji, Bugarskoj, Makedoniji i slično, nebitno je. Znači, mi treba da se ovde fokusiramo na teme koje su na globalnom nivou. Znači, sada kada budemo pretraživali neke akcije ili, na primjer, neke trendove za kriptovalute, za bilo šta drugo, vezano za berzu, trebamo da gledamo na svetskom nivou i sad ćemo to da uradimo. Ovako, sad mi, na primjer, ćemo ovde da ukucamo stock market. I pojavit će se kao termin za pretragu, znači nešto što nas sada u ovom slučaju konkretno interesuje, i ovde smo ostavili širom sveta, proteklih 5 godina, naravno i sad možemo to da stavimo zadnjih sat vremena, kako se to interesovanje tokom sveta javljalo. Eto sad konkretno zadnjih sat vremena nešto ljude ne interesuje previše, ali generalno za neku širu sliku ono što nama treba, ajmo da stavimo zadnjih 5 godina. Znači, u ovom slučaju mi generalno šta vidimo? Kad je generalno tržište akcije u pitanju, trgovina akcije na svetskom nivou, ljudi su imali ovde neku uravnoteženu, da kažemo, neki uravnoteženi nivo interesovanja, sem u dva momenta. Imamo jedan pik, što bi rekli korona stručnjaci, znači 4. do 10. februara, znači 2018. godine, i imamo još ovaj jedan ovde, negde u martu 2020. godine. Ovde sad dolazi do te primene obrnutog načina razmišljanja, znači većina ljudi je u ogromnoj meri bila zainteresovana, znači 2018. i 2020. u ova dva momenta. Zašto i šta je tad to bilo? Pa su oni između toga ne bili baš toliko
jel te, zainteresovani za to. Sad ćemo recimo da odemo na indeks koji prati generalno svetsku ekonomiju u velikoj meri, najbolje S&P 500, i da vidimo zadnjih 5 godina šta se dešavalo i šta je bilo konkretno u tih par interesantnih momenata ovde na svetu. I evo nas na TradingView, pratimo S&P 500 i ovde sam kucao da vidimo na zadnjih 5 godina, znači na period koji sada njih pratimo, šta smo rekli, februar 2018. neki pik interesovanja za ovaj indeks, nakon čega sledi nenormalan pad. Šta je bilo u februaru 2018. taj period januar-februar? Znači mi vidimo neki od, da kažemo, početka 2018. jednu solidnu korekciju za taj period, nakon čega interesovanje uništeno. Znači bukvalno više nikog ne interesuje berza, malte ne. Mi šta vidimo da se u praksi tu dešavalo? Blagi pokušaj oporavka, ali prosto usled malog interesovanja, nije imalo snage da kažem da neki rapidni oporavak krene, imamo onda još dublju korekciju. Znači, bukvalno je svetska ekonomija 2018, naročito u drugoj polovini 2018. godine, u velikoj meri tonula i mnogo je akcija bilo na nenormalnim popustima, to je po meni bila pa u rangu 2020. one korona korekcije, dramno, znači bukvalno je ko je, da kažem, bio aktivan na tržištu akcija, znao o čemu pričam, znači jedna najbolja moguća godina za shopping. Znači, prvi primer, da ste, kada je većina prestala da gubi interesovanje za tržište akcija, vi probudili u sebi interesovanje za tržište akcija i počeli da kupujete u ovom periodu umjesto da prodajete, vi biste ostvarili nenormalne profite. Isto to, šta vidimo? Februar-mar 2020. mi, znači, vidimo ovde neki rast i vidimo, zbog korone, februar-mart, kad su krenula ta zatvaranja, lockdown i svud po svetu, interesovanje ekstremno pada i bukvalno se nije oporavilo u toj meri ni do dana današnjeg za samu trgovinu akcijama, a mi vidimo ovde šta? Vidimo ogroman pad, opet da ste isto radili. Kad je tržište doživelo neki vrhunac i ljudi su generalno nakon ovog pada izgubili interesovanje, vi ste trebali da počnete da kupujete i da ostvarite još veće profite nego prošli put. Ajmo da vidimo kada je recimo Bitcoin u pitanju na svetskom nivou, kako je to generalno se kretalo u zadnjih 5 godina. I šta vidimo tu? Vidimo opet nešto slično, vidimo jedan vrh, da kažemo, interesovanja koji je bio krajem 2017. godine, nakon čega vidimo bukvalno nekoliko godina, pa tek negde, znači ovde otprilike kada je to bio početak ove godine i dalje 2021. smo imali neki novi vrh interesovanja, ali on nije dostigao pređašnji vrh kad je Bitcoin u pitanju, nego ja to imao tu dve, tri neke situacije, to je januar, onda ovde negde krajem februara, pa onda pad, pa onda opet negde ovde da vidimo u maju ove godine, znači negde od januara, februara do maja imali smo 2-3 pika i sada da kažem opet to interesovanje nije toliko visoko, ali nije baš ni na nivou kao što je bilo negde između ova dva, da kažemo, ekstremna vrha. Samim tim možemo da pogledamo da li ima nekih obrazaca koji su nama primenjivi da bismo razumeli šta smo trebali da uradimo kada je Bitcoin u pitanju i Google Trend u pitanju u ove dve situacije, znači kraj 2017. i početak 2021. godine. Evo nas sada na Bitcoinu, na čartu Bitcoina, isto ćemo da obeležimo taj period od 5 godina i da vidimo šta je bilo krajem 2017. godine. Pogledajte, jedan od najvećih vrhova u tom momentu, on je bio kao ovaj sad što se pričalo 60-65.000, verujte, to je tada bilo tako interesovanje, takav hype, meni nekako možda bio mi je prvi, pa mi možda delovao, jel te, kao i veći nego ovaj danas, ali eto, kao što vidimo, klasično, ono sada što pričamo, vrh i interesovanje za kripto je bio tad. To je ono prosto, ljudi koji su bili zainteresovani za ovo tržište, kao što sam bio ja, ulagao sam pre hajpa, a prodavao sam na vrhu hajpa. Samim tim, većina ljudi, nažalost, dolazi na kraju, dolazi u ovoj fazi ovde. I šta se dešava? Ljudi pucaju, tržište puca, cene padaju dole, interesovanje pada dole. Zamislite prosto da kada su svi pričali da je kripto mrtav, da nema prosto logike kupovati bilo šta, da ste onda prosto pratili Google Trend i kad niko nije bio zainteresovan, kao što je bilo to ovdje, imali ste maltene par godina fore, nije to bilo dan, dva, par godina su bili, dve, tri godine u pitanju, da ste kad god da ste kupili u ovom ogromnom kanalu ovde, napravili biste nenormalan profit.
I kad pričamo o ovom periodu, januar, februar također, što je bilo neki vrh interesovanja što se tiče Bitcoina, evo ga, to je to, opet je to negde januar, februar, to je krenulo gore, nakon toga je usledio neki pad Bitcoina, ali je usledio i skok altova, tako da je malo, sad ćete da vidite kada kucamo cryptocurrency kao kriptovalute, da je malo obrazac interesovanja javnosti drugačiji. Znači, sad što se tiče konkretno Bitcoina, bio je skok Bitcoina, skok interesovanja, čim je usledio pad, palo je i interesovanje. Ali i ovdje vam je Bitcoin dao priliku da bukvalno Google Trend vam kaže nikog više ovo ne interesuje, kupi, kupiš na 30 i neku hiljadu, prodaš na 66 hiljadu, dupliraš novac. Naravno, nije to prilika u rangu sa ovom prilikom, ali opet bukvalno da ste poslušali Google Trend i radili kontra, od većine zaradili biste kintu. E ovako, kada su kriptovalute u pitanju, imamo što se tiče ovog prvog pika sličnu situaciju. Isto je to bio onaj, da kažemo, kraj 2017. godine, ali ovdje vidite za ovaj aktualni trenutak da je malo drugačije. Najveće interesovanje, da kažemo generalno, za kriptovalute, za neke altcoine i slično, je bilo u negdje u tom periodu u maju 2021. A šta je tad upravo se desilo? Pogledajmo na čartu Bitcoina, to je bio maj, što smo malo prepričali, neki maj 2021. Znači najniži trenutak i najbolji mogući trenutak da upravo kupiš Bitcoin, a ne altcoin. Znači Bitcoin je pao na najniži neki mogući nivo i duplirao svoju vrednost u nekim narednim mjesecima. Znači šta to opet da kažemo, da rezimiramo i da potvrdimo ovo o čemu pričamo generalno? Znači, najbolja neka moguća prilika da uradiš nešto dobro za sebe i da zaradiš sebi pare na tržištu je da recimo pratiš Google Trend i kad vidiš da interesovanje za neku temu, u ovom slučaju za kriptovalute generalno i za neke altcoine, pada, ti bukvalno u tom trenutku treba da kupiš neki od altova. Znači, ne ovdje, nego ovdje. Isto tako, ako nisi baš najsigurniji šta da radiš, da li da prodaš, ako je interesovanje, bukvalno bije stotku ovdje, znači imate, vidite u protetima nivoji do 100, znači sve što je blizu 100, to je nenormalno, naravno, veliko interesovanje, ovo su trenuci za prodaju, a ne za kupovinu. Hvala na pažnji što ste otpratili ovaj video do kraja, ako vam je korisno, naravno, like, share, subscribe i ostalo, pa se vidimo u sljedećem klipu.